Uvaženi gospodine predsjedniče, dragi prijatelju Redžep Tajip Erdogan, veoma sam srećan zbog razgovora koje smo danas imali ovde u Ankari. I kada to kažem, ja nisam neko ko ima birokratski rečnik i ponavlja iste fraze. Mislim da je to bio razgovor otvoren, iskren, dvojice prijatelja koje se dugo poznaju i koji na takav način sa najvećim poštovanjem se obraćaju jedan drugom. Ja to uvek za sebe mogu da kažem, da se na takav način obraćam velikom lideru ne samo Turske, već i ne samo ovog regiona, već sveta kakav je Redžep Tajip Erdogan. I posebno sam srećan zbog tona i zaključaka naših razgovora.